U Novom Sadu danas pretežno sunčano vreme. Jutarnja temperatura iznosila je 18 stepeni, maksimalna dnevna do 28. Slab zapadni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1017 milibara. Pretežno vedro i toplo biće i sutra u našem gradu. Jutarnja temperatura iznosit će 16 stepeni, dok će maksimalna dnevna biti 29. Slab severoistočni vetar duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje poviše, 1016 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo preporučuju povrtarima da iskoriste vreme bez padavina za naknadnu setvu u optimalnim rokovima. Podsećaju i da su krajnji rokovi za sadnju rasada kupusnjača, koji je uveliko izrastao. Čak kod mnogih profesionalnih proizvođača i prerastao obzirom na ove vremenske prilike da nije moglo praktično ući u parcelu i posaditi. Preporuka je da se sada isti, gde god je to moguće, prekosi ili lepo ošiša, ali da ne dođe nikako do oštećenja vegetativne kupe, kako bi onako sadnje se ukorenio, nastavio intenzivno dalje da raste i da se razvija. Predstojeći vikend u našem gradu proteći će bez kiše, uz pretežno sunčano vreme sutra i umerenu oblačnost u nedelju. Od ponedeljka nas ponovo očekuju lokalni pljuskovi do kraja ovog perioda. Najviša dnevna temperatura u narednih 5 dana biće izmerena sutra, 29 stepeni, a najniža u sredu, 26. Biometeorološke prilike povoljno će uticati na sve hronične bolesnike. Opre se savjetuje osobama sa srčanim problemima. Od meteoropatskih reakcija mogući su umor i nervoza.